ora. Solo tu, dando lecce, disdagine, violatio, mocraia, c'è che aiuta su tessine, c'è che aiuta su tessine. Poštovanje, dragi slušalci, ja sam Mihajlo Medenica, a vi slušate Snagu naroda. Ceca u udžbenicima. Ceca u čitankama. Kad porastem, želela bih da budem lekarka, naučnica ili nešto slično, ali sam shvatila da je to takav smor i da onaj slatkiš iz 605 više voli devojčice koje su cool, pa ću najverovatnije biti cvetak za novetak i ne valjala, jer ne želim čitavog života da se pitam da li to ljubav pravi od nas slabiće. Mislim, nije da sam kukavica, ali kad god ga na velikom odmoru vidim kako se mota oko one male iz 603, moje suze padaju na gore. Pa mi dođe da otrčim u školsku pekaru i pitam, služite li ovde duplu votku s utehom, ali znam da drže samo čokoladno mleko i negazirane sokiće, pa uzmem one najjači, pomorandžu s pulpom, sednem na klupicu i otpijam, pitajući se kuda idu ostavljene devojke. Dobro, nisam mu baš bila devojka, ali patim kao da jesam, kao da imam 39,2 temperaturu, a moram na kontrolni, dok se ona drugarica, prokletnica, dopisuje s njim, a neka smo bile najbolje, nerazvojne, sve dok se lepi grom moj nije zagledao u nju, a meni počelo da se manta u glavi, jer znam da mu ona nikad krvi ne bi dala ni oba oka svoja kad bi bio slep. Ali on je tako neodoljiv, neumoljiv, i sve su devojčice zaljubljene u njega, a moje srce je pile, pokislo, žuto i malo, što je kraj orla jednom zaspalo. Da, zaspala sam na času geografije, bila neka totalna maskarada od lekcije, pa sam rekla drugu iz klupe, probudite me kad sve bude gotovo, ali me je nastavnik provalio i reknuo, ustani, budi se, šta je to u tvojim venama? Ponašaš se kao da si rođena sa greškom. Još jedan put ti zaspiš na času, zaključit ću ti jedinicu, razumeš li? A ja mu odgovorim, neću da budem ko mašina, nastavniče. Razumeli biste me da ste nekad do bola voleli. A ako padnem godinu, znajte da će na to mesto gde sam pala ostati tek mrlja mala, kao da je neko zgazio trulu višnju. Miki, moj najbolji drugar, je uvek tu da me sasluša i uteši. Uspeo je čak jedan put na fizičkom da ukrade majicu lepom gromu mom i pokloni mi je, pa sad spavam po navici u tvojoj majici, kažem u sebi kad god ga ugledam, a on kao najobičniji didule ne primećuje nikog osim one drugarice, prokletnice. Dođi mi da je kažem, devojko, veštice, pa znam u boju košulje, ja je kupila za rođendan kada je pravio u igraonici, ali iskuliram, pomolim se, Isuse, daj mi lavlje srce, istrpim taj stereo bol i po ko zna koji put se zakunem, zabranit ću srcu da te voli, ali, rekoh već, Miki je moj najbolji drugar, ali izgleda da se zaljubio u mene, što dodatno otežava situaciju, pa sam morala otvoreno da mu stavim do znanja, idi dok si mlad, dok imaš vremena za more promena, za let i za pad, jer ja sam igračka samoće, a kad smo već kod igračaka, slomila sam u naletu ljubomore svoju omiljenu, mada mislim da je više u pitanju monotonija, ili beše nije monotonija, to je melanholija, bolest koja probija sve moje blokade,
mada iskreno nemam pojma šta znači to melanholija, ali super zvuči i mora da je jako cool. E, da, umalo da zaboravim. Pre nekoliko dana, kada sam kupila picu u pekari, prišao mi je lepi grom moj. Pitao da li može da uzme parče, ali ja sam se totalno zbunila i dala mu celu. A on bez hvala i osmeha, samo se okrenuo i otišao da je podeli s onom, znate već kojom. Pa sam uplakana vikala za njim, tražio si sve, sve sam ti dala. Mada je tražio samo griz, ali sam se u tom trenutku osjetila kao baba roga i idealno loša, što kaže ona poslovica, ili beše nije poslovica, ali mi je odnekud poznato. Sve u svemu, sad više nemam pojma šta bih volila da budem kad porastem, gledam u mesec, nebo, zvezdice i pitam se hoće li me život možda odneti rekom bez vode ili će se udati moje suze, što bi trebalo da je neka metafora valjda, ali znam da moje suze i dalje padaju na gore. Zvuči glupo, ali pa jeste glupo. No kad može crni sneg, može i glavobolja od vina, nigde aspirina. Ili je to ona druga književnica koju ćemo tek obrađivati. Nadam se da sam odgovorila na temu, ali za malo. Probudi me kad bude gotovo. Mislim na čas, baš i onako, totalno melanholija.